Jasenovac Memorial, 25. mart 2012. godine, serija intervjua sa bivšom decom logorašima iz nezavisne države Hrvatske. Mi smo u domu gospodina Rajka Bjelajca. Dobar dan, gospodine Rajko. Hoćete li da nam se predstavite detaljnije? Može. Ja sam Rajko Bjelajac. Rođen sam 8. oktobra 1906. godine u selu Sovjaku, opština Bosanska Gradiška. Od oca Stevana Bjelajca i majke Radosave Bjelajac, rođene Babić, Devojačko Babić. Živjeli smo, pored moje porodice, i stric je imao 4 dece, zvao se Mihajlo Bjelajac, njegova supruga, to je strina Kosa, najstariji njihov sin je Branko, rođen 1930. godine, Dara, rođena 1934. Gligo, rođen 1936. i Milivoj, rođen 1939. U mojoj porodici najstarija čerka je Stajka, rođena 1934. koja živi danas u selu Sovjaku, ima 2 sina, koji jedan ima svoju porodicu, drugi nije oženjen. Posle Stajke sam ja, rođen 1936. Treće dete je Milja, rođena 1938. godine. Četvrto dete je Mirko, rođen 1941. godine. On je nestao u logoru Jastrebarsko. Znači, to je seljačka porodica, pored oca, majke, strine i strice, imali smo dedu, Tešo Bjelajac i baba Đurđija. Znači, bilo nas je u porodici 14. Bili smo seljačka porodica, imali smo dosta zemlje, za ono vreme lepo smo živeli i nije bilo problema što se tiče. Pored naše porodice, baba je još odhranila od svoje ćerke Marije i Đuru. Đuro Prpoš, koji je bio kod nas 10 godina, to je moj brat od tetke, i kad je napunio 14 godina, otišao od nas. Znači, pored moje porodice imao sam tetku Mariju, koja je bila udata u istom selu za Pavla Prpoša. I ona je imala, ne mogu tačno, ali otprilike ću da nabrojim koliko imala djece. Imala je čerku Stoju, sina Stojana, Đuru, Stanoju, Panteliju, i imala je blizance Radu i Radosavu. Rat je preživela Stoja, Stojan, Đuro i Pantelija. Tetka Marija i njeni 2 blizanaca su nestali u logoru. Pored tetke Marije sam imao tetka Stajku. Ona je bila udata u istom selu za Simu Šmitrana. Imala je 2 djece, sina Đoku, koji je imao 19 godina 1942. kad je ušao u logor, i Milju, koja je bila moje godište, to jest 1936. godine. Godište. Tetka Stajka je nestala u logoru i oboje djece. Tako da je, to je moja uža porodica koja je nestala. Sada je interesantna stvar, znači, živjeli smo do rata 1941. godine. Najznačajnije što se desilo na Mratidan 1941. godine, ustaše su iz mog sela Sovjaka i susjednog sela Brda Miloševoga pokupili su 150 ljudi koje su oterali u jaz selo Jablanica i tu je izvršeno streljanje. Od tih 150 ljudi spasili su se negde oko 30 njih od tog streljanja.
Tako da je to, to je bila jedna tragedija i opomena srpskom narodu šta ga čeka. Znači, od 1941. godine jeseni smo živeli pod okupacijom ustaškom do jula meseca 1942. godine. Uoči samog Petrodana, to je 12. juli, sećam se jedno jutro, je bilo ovako vrlo interesantno, kad smo mi deca izašli ispred kuće, stariji su već znali šta se dešava, videli su se Nemci u streljačkom stroju koji su išli prema našoj kući, ali izvinjavam se, pre toga da kažem, stric i otac su otišli na predaju, jer su ustaše dale proglas ko se preda da mu se neće ništa desiti. Tako da je stric i otac sa 250 njih je otišlo na predaju u Staru Gradišku i mali broj je se vratio. Stric se vratio iz zarobljeništa iz Njemačke, moj otac izvučen iz stroja i streljan u Staroj Gradišci. Ovo što sam počeo, kad su Nemci i ustaše došli kući, normalno, deda i baba su bili tu, pošto je deda bio ratni vojni invalid iz Prvog svjetskog rata, oni su 3-4 puta, jedan ga je ostavio u kući, drugi ga istero i na kraju su donijeli odluku da i deda ide s nama. Tu su, na brzinu su naredili majke, strini i babi, da pokupe nas decu, znači nas osmero dece i ovaj strina, majka, baba i deda. I tu su nas u ova kola volovska su stavili i krenuli su od naše kuće pitali su gde je reka Sava. I više naše kuće se nalazi planina Prosara i došli smo na sami ulaz u tu planinu Prosaru i oni su verovatno nešto videli da su pogrešili, tu su nas vratili i krenuli prema Bosanskoj Gradišci. I došli smo u selo Gornji Podgradci, to je blizu selo nas, tu smo prenoćili. Sutradan su nas krenuli za Bosansku... Da li je to bilo neka prenoćište to? Gde ste prenoćili? U nekom... To je seljačka kuća, bila nekog Lige Desančića, gdje smo u njegovom dvorištu bili pod stražom tih ustaša i Njemaca. I odatle smo izutra krenuli za Bosansku Gradišku. Sećam se, kad smo došli u Bosansku Gradišku, možete zamisliti jedno seljačko dete koje prvi put vidi kuću nas, prati grad. I mi smo djeca... ja i taj moj brat Ostrica Gligo, mi smo bili najinteresantniji, nismo slušali nikoga, mi smo gledali levo, desno, te kuće i šta ja znam, oko, sve. Ali, bili ste radoznali deca? Da, radoznali smo bili kao deca. Ali naša radoznalost na nesreću, onda se čulo tih meštani Hrvati, Muslimani, stoje na ulici i psuju sve po redu, srpsku majku, da nas kralj Petar i šta ja znam, šta ćemo s njima, kaže, sve u Savu. I onda su nas pretrali iz Bosanske Gradiške u Staru Gradišku, taj čuveni logor gde oko 70 i nešto hiljada po zvaničnom spisku je pobijeno. Tu su nas pretrali. Kada smo došli u Staru Gradišku, tamo... je bila, sad ustaše su vršili pregled. Pregledali su i žene i decu i sve što je bilo vredno, oduzimali su novac, dokumente i tako dalje. Deda je imao, on je bio 1875, rođen je. Znači morao je negde tad imati 66-67 godina. Dedi su odvojili od nas. I ove, da kažem, mladiće, 15-16 godina i nisu odvojili od nas. I kad su to sve pregledali, pretresli, uzeli su što valja ili što to njima treba, tada smo krenuli
uza reku Savu prema Jasenovcu. Tu se između Jasenovca i Stare Gradiške, prvo je neko selo Uskoci, sećam se dobro, bilo i posle rata, ali ima Jablanac i Mlaka. To su čuvena dva srpska sela i tu su, mi smo došli u to selo Jablanac. I normalno, ustaše su nas ostavili u tim pustim kućama, tu nije bilo ni hrane, nije bilo ničega. Selo je bilo pusto. Selo je bilo pusto i ogroman broj tih naroda je bio tu, žena i dece, i niko nije vodio računa da li ko ima šta da jede i tako dalje. Mi smo deca lutali, majka je slučajno u tim Uskocima je imala, nekoga je znala i otišla je jedan put ili dva put, dobila je malo hrane i tako dalje. I sad, pošto je glad zavladala, bolest i tako dalje, ja sam kao dete, vrlo interesantno, čuo gdje se priča ko ide tamo, ima, čak će biti bombona Derića. Znate, jedno dete u to vreme, sećam se, bili su oni bomboni koji su bili dugački, pašareni i tako dalje. I ja sam otišao tamo i prijavio se. A ispred mene je bio jedan, posle on je otišao u Partizane i umro je prošle godine, neki Dragoja Zmijanjac, to je iz sela moje supruge. Ispred mene je on bio. I otišli smo tamo, kako time tako, ne znam, majka je došla, ne znam šta je rekla, kaže, već je gotovo. Oni su mi zapisali podatke i stavili su mi limeni broj na vrat. I sa tim brojem sam ja otišao u seljačkim kolima, smo otišli, znači, Jablanac pa iz Mlaka, pa smo otišli iz Mlake u Jasenovac, tu smo one stočne vagone. U tim stočnim vagonima smo otišli do Siska. Koliko smo putovali, ja ne znam. Samo znam da je jedno jutro taj moj stari brat Branko, koji je 30. godište, on me probudio i dao mi nešto da pojedem. To valjda su nešto... Prošli smo Sisak i došli smo u Zagreb. Kad smo došli u Zagreb, izišimo svi iz voza. Ovaj brat Branko, stariji, on je nosio mog brata, pošto ima godinu dana, rođen je jula meseca 41. To je kao danas smo otišli u logor, a on je pre dan napunio godinu dana, moj brat Mirko. I kad smo došli u Zagreb, tu je Crveni krst, tad sam prvi put kao dete vidio znak tim ženama na kapama, Crveni krst. Tu su nam dali, kako oni kažu, pura, a mi u Bosni žganjce. A mi ovde kačamak. Da, kačamak u stvari, dali su nam, ali nema kašika, nema ništa, i to smo jeli rukama. Poslije toga došlo je, ići ćemo na kupanje. Ja sam, dobro se sećam, moj otac je išao nekoliko puta u Nemačku, radio je i donio mi je pravo odelo. I sad kad je došlo da se kupamo, ja sam skinuo to moje odelo. I kad smo došli s kupanja, nema odela, neko je uzeo. I ja i taj moj brato strica Gligo, šta ćemo, našli smo na toj gomlji neke košuljice bez veze, obukli smo to i ponovo smo otišli u voz i u Jastrebarsko smo došli. To je oko 20, mislim, kilometara Jastrebarsko od Zagreba. Nalazi se valjda između Karlovca i Zagreba. Ispred Jastrebarskoga postoji jedno mesto, to je železnička stanica, koja se zove Jasika. I tu je, to ću posljednoga, i gore kad smo došli u taj logor, to je izgleda bila neka ciglana, bile su neke barake gore, oni su nas smestili u te barake, ali u centru toga logora
Bojagi bila je kao bolnica. I sad, je prvo šta su radili, podelili su nas decu. Taj moj brat Branko, on je 30. godište, znači od 30. godišta do 36. je išlo, to su bila velika deca. Ja i brat Ostrica Gligo smo pripali srednjoj deci, a ovi dole, oni su mala deca, tako da je taj brat Ostrica Milivoj, koji je 39. godište, i brat Mirko 41. oni su pripali maloj djeci. Jedno vreme smo mi kontaktirali s njima, ali poslije nisu nam dali da ovo idu. I u logoru je odvijalo se normalno taj logorski život, odvijao se kako se odvijao. Dočim brat Branko je bio malo, on je već imao 12 godina. Da, ali je imao i završen, da li 2 ili 3 razreda osnovne škole, bio je pismen. I oni su noću se organizovali, išli su da kradu voće od tih seljaka tamo u okolini i donosili. Znam da on meni donose po neku voćku i kaže, rećemo šljive, kaže, Rajko, kad pojedeš, baci pod slamu ove košpice da se ne vide. I tako da, bila je tu kao hrane, davali su nam hrane, sećam se ja, mi smo to u Bosni zvali misirače, a to su sada što zovu tikvice, to su kuvali. Te tikvice, ni slano, ni masno, ništa, to su nam davali i tako da, to je hrana loša, bila je jedna, ne mogu, da, mislim da je bila ima Berta, bila je čak i ona optužena iz ubistva, nju su partizani streljali, kad su došli u logor, 42. godine. I znači u tom Jastrebarskom ovama računa vode ko? Vode navodno časne sestre. Dočim, posle se to ispostavilo, ja kad sam došao do dokumentacije, do knjiga, da to nisu bile časne sestre, one su samo bile obučene u tu njihovu uniformu i ta. I kažem, to je bilo taj život, normalno je logor, je to, niko nije vodio računa. Ubrzo su nastale bolesti. Deca se razbolila, umirala i ja sam se razbolio i dali su me bojagi u tu bolnicu. To. A taj moj brat Gligo, njega su doveli u bolnicu, on pobegne iz bolnice. Ja sam imao sreću u toj nesreći. Jedna verovatno je bila prava časna sestra, ona je jedne večeri donela, pošto sam ja bio sav prljav, pocepan, nisam to rekao, brat Branko je našao to moje odelo na drugoj deci i vratio mi je i pantalone i kaput, ali sam ja već bio prljav, nikakav, nisam ličio ni na što. I ta časna sestra jedne večeri donijela ovu sportsku, sad ne mogu da se setim kako se kaže. Kao trenerka? Da, donijela je trenerku i okupala me i presvukla. Zahvaljujući toj trenerki ja sam preživeo. Sutredan su došle... Kako to? Kako zahvaljujući trenerki? Bila je topla? Sad ću vam reći. Aha. I sad ona me ne obukla, prenoćio sam tu, sutredan dolaze časne sestre iz te Jasike. A u Jasiki je taj, ja mislim, srednjovekovni dvorac. On je okrugao. I tu je bila kao bolnica na nekom višem nivou, mislim, čistije, vodili su računa, imali su lekare i to. I ja, i kad su časne sestre došle iz Jasike da uzimaju djecu odavde, ova je jedna pogledala i kaže, ja ću uzeti ovoga čistoga, zato što sam bio čisto obučen. I ona me uzela i odnela i tad sam prvi put kao dete seo u fijaker. U tom fijakeru su nas odvezli. Bilo je pun fijaker, ali između Jasike i Jastrebarskoga meni je pozlilo. I to mnogo mi je pozlilo i udarala mi je krvni nos. I počeo sam povraćati. I onda je ona,
Tad sam vidio ima svoju torbu, iz te torbe izvadila sve što treba, očistila me dobro i to, i stavila tampone u nos. I tako su nas doveli u Jasiku, tu. I u taj dvorac. Da. I kad smo došli na ulaz, tad sam prvi put vidio, bio je dresirani vučjak. Mi deca ulazimo, on je bio dresiran, nije dao deci da izađu, nego samo mogu da uđu. I tu su nas uveli, mene su rasporedili gore na sprat, ne znam koji, da li prvi ili drugi. I sećam se, bio sam od sobe, kad su uđe ovako na vrata, bio sam drugi krevet i imao sam sreću da je tu ležao neki Ljubo Babić. On je bio rodom iz sela gde je moja majka rođena, selo Bijekovac kod Bosanske Dubice. I on me pitao ko sam, šta sam, ja njemu pričam. I ja sam se setio i rekao, tako, Ljubo Babić je bio, i on je bio, ja mislim, da li je bio 29. ili 30. godište, znači bio je već dete koje je znao. I tu ne znam tačno koliko smo bili vremena, ali sve to što je bilo zahvaljujući tome Ljubi Babiću, oni su izutra donijeli u korpi hleb i stave na hodnik, pa to posle dele po sobama. I Ljubo bi izišao i krao taj hleb, a negde je nabavio kutiju od cipela i stavio to u cipelo i dole pod ležaj. Tako da sam ja imao, da kažem, duplu hranu, zahvaljujući tome Ljubi Babiću. I bilo je tu bolje, čisto je bilo, jeste, mislim, to je, valjda nije ni tretirano kao logor. I koliko sam bio tu, ne znam tačno, ali sećam se jednog momenta, jedno jutro, došao je jedan čovek, posle smo saznali njegova supruga, oni su tada radili u Nemačkoj, čuli su da su deca u logoru, oni su imali blizance, imali su jedan sin blizanac je bio, da kažemo, plav, a ovaj je crne puti, i oni su otišli u Jastrebarsko i našli su ovoga što je bio crni puti, jedvo samo što je živ. A on je uvijek bio napredan, ovaj plavi je bio loši. Slabiji, jel? Da, slabiji to. I šta se dešava? Oni dolaze u našu sobu i nailaze ovoga drugoga blizanca. Žena ne znajući, ona ne znajući s kim ima posla, gde se nalazi, i ona je reagovala. Malo je ovako drsko pričala kakav je to bezobrazluk, ne davati deci mleko i šta ja znam. I dočim Ljubo je bio dete, ali vrlo bio pametan, pozvao on nju kod sebe i tiho je rekao, gospođo, uzmite vaše dete, jer ako ostane, do sutra umreće. Svaki krevet koga donesu posle podne su tredani mrtvo na ovom krevetu. I vodite ga, ovo je logor, nemoj da pričate ništa. Ona je uzela, zaplakala se, uzela dete i otišli su. Posle toga ne znam, ne mogu tačno da setim se koliko je vremena prošlo. I da kažem, ja sam, pošto je brat bio znao, on je dao moje podatke. Imao sam više glava, više mog kreveta, ove podatke sada što sam dao vama na toj listi otpusnoj. I jedno jutro je ulazi ta moja strina, komšinica Persa. Persa je bila divna žena, umrla je 45, nažalost, 45. u 25. godini. To je njena tragedija. I ušla je ona jedno jutro, ali je bila je jako zgodna, lepa, i kad ja sad, kad vraćam taj film,
meni dolazim do zaključka kad je posmatraš, rekao bi da ide na prstima kao balerina. Tako je bila... Graciozna. Da. I dobro jutro, deco, rekla je i kaže, jel ima neko ovde od Bjelajaca? Pa kažem ja, rekao, imam ja. Pa koji ti, ja kažem, Rajko. Pa kaže, rekla je Radosava da te povedem. Persa je bila toliko pametna da je slagala da je moja majka, ona nema pojma ni da je moja majka živa, ni gde se nalazi, ništa, nego je njoj jedini interes bio da me spasi, znala je o čemu se radi. Kaže, rekla je majka, Radosava te povede, da te izvedem. I sad kad ta časna sestra koja je s njome, ona njoj kaže da će da vodi i mene. Ona je pre svega došla po svoju djecu. Ona je tražila svoju djecu, sin je bio u Zagrebu, u bolnici, a čerka je bila ovde u Jastrebarskom. Čerku je vodila sa sobom, ali sin imao neku zaraznu bolest, pa nisu dali tada, ona je posle otišla po njega pa ga izvela. I sad ova časna sestra njoj kaže, dobro, i sjećam se dobro, skinula je tu moju listu i odnela je. Kada je, i rekla je Persi, dobro znam, u 12 sati dođi po njega. I kad je otišla Persa, časna sestra je mene uzela, odvela me u kupatilo i kaže, Rajko, moram da te sad okupam, malo to, znaš, i da me kao buče i tako dalje, ali moram da budem iskren, ja kao dete verovatno nisam znao svu tu tragediju koja je mene snašla i ostale i verovatno nisam ja to mojim očima mogao da vidim ni da to sagledam. Šta je to? Ona je mene okupala, oblačila me i plače. I kaže, Rajko, ti ideš tamo u Bosnu, sve je popaljeno, sve je poklanjeno, laže. A ko ti je ta Persa? Ja kažem, strina. Tvoja strina laže, tvoja majka nije živa, ti ćeš crknuti od gladi. Ali zaboravio sam da vam kažem vrlo jednu interesantnu stvar. U toku mog boravka u toj bolnici u Jasici, žena seljanka je dolazila jednu 5-6 puta da me zove da idem kod nje. Obećala me da će ući školu i šta ja znam da će sve to, ali ja nisam znao. Šta znači kapija? Kod nas u Bosni kažu vratnice. Kaže, ti ćeš da stojiš, Rajko, na kapiji, sediš i samo gledaš kako krave pasu u pašnjaku. Tako da sam ja svaki put nju odbio, imao sam sreću, ona je bila kao danas, ja sam sutredan, je došla Persa i odvela me. I tako ova časna sestra, kad je mene opremila, ona mi je na neke patike, pantalonice i kaže, pošto ideš tamo, nema nigde ništa, ona mi tri košulje. E sad, ja nisam to znao, ali to su verovatno košulje od one dece koja su umrla. Ali šta, šta je tu je. Tako da, ona je to obavila, došlo je 12 sati i ona me izvela dole na kapiju. Persa je čekala i sad ja sam samo, od te dece sam samo znao jednog. Ona tog momenta vodila je mene i vodila je tri sina od svog devera i jednog sina od drugog devera i svoju čerku i mene. I ništa, sad najmlađi. Nažalost, svi su ti mrtvi od njenog devera. Najmlađi Dragoljub mi je bilo ime, on je bio 1938. godište. Njegov stariji brat, 1933. godište, ga nosi. Dete je potpuno golo. I sad Persa čeka i gleda ono pa kaže, Rajko, daj, vidi ona. Skide s mene u jednu košulju da ovaj ne bude go.
pa kad dođemo tamo, on će tebi vratiti i tako dalje. I ovaj, ali zaboravio sam, ja se izvinjam, jednu stvar da kažem. Boraveći tu, jedne noći su partizani došli u Jastrebarsko i opkolili su to, prekinili su veze i da odvode decu odatle. Znači da spase decu iz logora. A od, mi smo gledali kroz prozor krijući, od te zgrade tog srednjovekovnog dvorca protezalo se kao neko poljoprivredno dobro, tu je bili voćnjaci, neko seno i tako dalje. Partizani su zapalili to seno i oni su uzeli ovu veću decu koja su mogla ići, nisu odveli. Tako da imamo u našem selu još jednoga živoga koji je učesnik bio, a nas male nisu. Kao, sećam se da jedan sa vrata rekao, mi ćemo doći po vas posle, sa njima je komando neki Nikola Vidović i penzionisan je kao general, u Dušanovoj ulici je stanovo. Ja sam došao do njegovog telefona i zvao sam ga da odem, da ga lično vidim, da ga upoznam tog čovjeka. On mi je odgovorio da je on razočaran i da neće da primi nikoga. I meni je to normalno bilo dovoljno da mu se više ne... To... Kad se to desilo? Kad se razvoj... To je se desilo 42. godine, ja mislim, augusta mjeseca. A mislim, to je oslobađanje te starice. A kad ste razgovarali vi i Vidović? Pa to sam razgovarao kad sam bio ovdje u Beogradu, ne znam kad. Nekoliko godina posle rata? Da, kad sam došao ovdje, kad sam saznao gdje se on nalazi. Tako da kad... Ne znate koja je to godina? Ne znam tačno koja je godina. Nažalost, jednom sam pročitao u novinama da je umro. Umro je Nikola Vidović, ne znam, general, komandant Ličke divizije i šta sve nije bilo. Kad možete zamisliti, to je bilo, kakav je to rizik doći 42. godine augusta mjeseca na 20 km do Zagreba. To je bilo ravno samoubistvu. Ali on je čovjek rizikovao, uradio je to što uradio i dobar broj je on tih, te djece odveo sa sebom. Posle, pošto je znao da su svi iz Bosne, on je i preko prebacio u Bosnu sve. Kažem, još u našem selu živi jedan, ime mu je Simo Borjanović, ovi su svi drugi ovaj, pomrli tako. E sad bi bio red da nastavimo, kad smo krenuli iz Jasike, idemo valja ići kući. Došli smo na stanicu Železničko dole, s leve strane bio park, dobro se sećam, a s desne strane je pruga. I sad tu ćemo čekati voz. Ali odjedanput se čule sirene. Persa je znala kao odrasla osoba da to nešto nije u redu. Ona je brzo nas pokupila u taj park i sakrila i tamo smo sedeli i čutali. Ali ovaj najstariji, Momir mu je bilo ime njen, sinovac, on je iza jednog drveta gleda, a šta se desilo? Partizani su gore negdje u Lici, dočekali voz, pobili ustaše i sad oni tu, ovaj, to je prva stanica, oni su tu stali, izvlače one ranjene i mrtve da bi ih spasili i tako dalje. I vrlo brzo se to raščistilo, mi smo došli na stanicu, ide voz prema Zagrebu, ali nema ovih putničkih vozova, nego teretni, oni otvoreni vagoni i sjećam se dobro da je Persa nas sve spakovala na taj vagon otvoreni, ali uz onu dasku. Tu smo svi sedeli, ona je kontrolisala da se ne bi neko pomerio i tako smo došli do Zagreba. To je i u Zagrebu ćemo noćati na stanici. I sad Persa nas je skupila u jedan ćošak i ona stoji kod nas. Desilo se vrlo interesantna jedna stvar. Ustaša koji je patrolirao, vjerojatno obezbeđenje na ovaj, Željezničkoj stanici, on malo,
on je nju gledao levo, desno i na kraju počeo da maltretira. I hoće da je vodi. Na sreću našu, ona je rekla da pazi šta radiš, evo viš koliko imam djece, kaže lažeš ti, nisu to tvoja djeca, ti si mlada. I ovaj, ali naišao je neki onaj viši njihov oficir i kad je to video pitao je o čemu se radi, ona je rekla. I sećam se dobro da je uzeo njenu propusnicu i potpisao se tamo. I sad ne sme niko da tira. Ovaj ustaša se okrenuo i otišao. I tu smo prenoćili, sutradan smo krenuli do Okočana, jer to je stanica koja, gde mi presedamo za Gradišku. U Okočane smo došli, izašli smo iz voza i sad valja čekati autobus, kakav je bio tada. I tu smo čekali autobus, došli smo u Staru Gradišku, pošto autobus nije mogao ići preko mosta, bio je drveni most. I onda smo peške prešli preko drvenog mosta u Gradišku. Iz Gradiške smo došli u jedno selo ovaj, koje se zove Kruškik, odmah je uz Gradišku. U stvari to je selo koje je oformljeno posle Prvog svjetskog rata, gdje su tu zemlju dobili srpski dobrovoljci. Nisu ustaše odmah 1941. pokupili i pobili. Ali je ostao od strina Perseje, uglavnom joj je bio, da li stric ili neko tu, imao je svoju kuću. I tu smo mi došli, ona je nas dovela, sećam se jedna starija žena, baka jedna, gleda nas onako, gomila djece, samo što smo živi, i ona nam je spremila večeru, tu smo večerli, prostrela slamu dole, prenoćimo i sutradan krećemo, sutradan ćemo ići kuće. E sada, kad smo krenuli kući, izišli smo na put, muslimani koji tu žive u Bosanskoj Gradišci, to je znači septembar mjesec 42. godine, oni idu po drva u Kozaru, iako je rat. Šta je moglo biti, kako, uglavnom nekakav je dogovor postao, verovan. I oni idu po drva u Kozaru i oni nas sa kolima, sa kolima će nas voziti. Ali tu nas je sačekala i Persina majka, baba Anđa, bila je rodom iz Crne Gore i Sutomora. Pa će i ona snalaći. I onda smo došli, ima jedno mesto, mi ga zovemo 15. ali selo se zove Vrbaška. Tu teče reka Jabla. 15. kilometar? To je 7. kilometar od Gradiške. A što zovete 15? Zove se, zbog čega 15. Jer znam dobro kad neko, gde si ga sreo, sreo sam ga kod 15. Sada prolazi... Tu je bila policijska stanica? Tu je bila straža ustaška. Tu su oni držali stražu, znači nisi mogu ući ni izaći, a preko reke Jablanice, tamo postoji u toj Vrbaškoj srpsko groblje, tu su bili partizani. Vrlo blizu, znači jedni su držali to. I tu smo mi došli do tog 15. Zašto smo tu ostali, ja ne znam. Zbog čega, tu smo se zadržali i ta posada koja je čuvala tu stražu, oni ručaju. I dali su i nama pasulje, ja ovako, mi smo, djeca čutimo, ali Persa kaže, jedite djece. I onda smo odatle krenuli, to je Vrbaška, pa posle dođe Trebovljani, pa Donji Podraci. I sećam se, u tim, blizu tih Trebovljana je jednog momenta kaže, Persa, Rajko, eno Radosave, dočim jedan moj rođak koji je išao sa mnom iz logora, Živko Bjelajac, i on je umro pre par godina, on je došao ranije peške i kako je video majku i rekao, ide i Rajko iz logora, vodi ga Persa. I moja majka je krenula i tako ide ona nam u susret. Sad ja kao dete,
verovatno moje godine, znanje i osjećaj, ja iskreno govorići, nisam ja znao da se radujem ništa. Majka normalno me uzela i izljubila, zagrlila i sećam se, u logoru je oštrikala čarape vunene i odmah mi te vunene čarape, tako da smo, i ja nisam znao, majka kaže nismo kuć u našem selu Sovjaku, nego u Donjim Podgradcima, pa taj deo Donjih Podgradaca se zove Šor. I tu je bila naša prijateljica, neka Ana Malešević, ta žena je prvo bila udata u Bjelajce, pa se, kad je muž umro, ona je preudala se dole i sa mojom babom je ostala, do smrti su ostali prijatelji, prijateljice. Tako da ona prihvatila majku, dve sestre, znači ovu Stajku i Milju i babu i majku, prihvatila u svoju kuću i sad i mene normalno iz logora. I tako tu smo bili, ne znam koliko, ja mislim nismo više bili možda od jednog mjesec dana, možda više, ali ja normalno, onako sam došao iz logora, neuhranjen, bolestan, tako nisam ličio ni na što. Znam da su moje sestre, nisu mogle da me gledaju, kaže, znaš. Posle sam obolile ruke, one, kako... Ragitis. Kraste, ludak. Kaže, on smrdi, ja se sećam tako da su sestre rekle, kaže, smrdi. I ta, nije bilo leka, ništa. Kako je majka, kako je baba, kako su uspjele one da me spase, da me izleče. Uglavnom, zarasle su ruke od tih krasta i 300 čuda. Po neki zubi je ispadao i to. Koža se gulila, mogao si ovako uzeti pače i da se oguli koži. Tako da sam tu malo se, ja sam oporavio i onda smo otišli. Otišli u naše selo, gore kući. Pošto je strina i majka su bile mlade žene, zdrave, one su odmah krenule da rade, da bi se obezbedilo nešto za život. Ali, nažalost, sve što bi skupili, tu je u blizini jedno mi smo zvali Turci, muslimansko selo Orahova, koje se nalazi kraj reke Save između Gradiške i Dubice. Veliko muslimansko selo. I one što su skupili, oni dođu to opljačkali. Tako da su celo vreme rata su nas pljačkali iz te Orahove. Posle rata, i sad ovaj period kad smo došli gore u selo, pa do 45. godine oslobođenja, bila ono bježanija odakle god zapuca, beži u šumu. Tako da bežali smo i jedan interesantan slučaj se desio. Zapucale sa svih strana, strina nije bila kući, majka je uzela nas, imamo našu šumu i dovela nas je u jedan potok. Tu blizu kuće. Dočim ustaša je gledao sa jednog brda, gde je majka odvela nas. I mi smo sedeli, čutali, tako, baš ima jedan bunar, izvor koji se zove Radojevića bunar, mi ga zove, mi smo to kod Radojevića bunara sedeli u grupici, imali smo dva kera, Kerušu i njenog sina. Oni su bili strašno verni i pametni, oni su ležali, nisu se javljali, ležali su kod nas, čutali. I u jednom momentu mi smo pogledali, ide ustaša sa puškom uz taj potok. Ja sam rekao jednu bezobraznu stvar tada i ništa, on je došao. Tu pita majke šta radi, kaže, puca sa svih strana, pa smo se sakrili, kaže, ajde. I dovede nas pred kuću našu i sad je ispitao majku sve, gleda šta ima ovo, ima kukuruz, ima pšenice, ne znam, imaju kokoš, ima to. I okrenuo se i otišao. Dočim treći ili četvrti dan došli su i opljačkali su to sve.
Znači, došao je da izvidi kakva je situacija. Kažem, to bi bilo sve od oktobra meseca, da, 42. pa do oslobođenja 45. bilo bi taj život u bežanju, sklanjanju i tako dalje. Normalno to je oslobođenje kad je došlo, Bosanska Gradiška oslobođena i onda je Strina, ne znam gde je bila, ona je to čula, došla je kući, rekla je da je gotovo, da je više rata nema, da je oslobođenje. I posle toga je stric došao iz zarobljeništva iz Nemačke, normalno. Otac je poginuo 42. Znači imao je 30 godina kad je poginuo. I normalno i baba i majka su kukale, ali nije vredilo to ništa. Tako da sam završetak rata i sloboda doneli su opet nesreću tom narodu Podkozarja. Nastala je ona diktatura, UDBA, milicija, obaveze otimačina, zatvori i tako dalje. Dovijao se kako je ko mogao. Ja i brat Gligo smo krenuli u osnovnu školu, dole u Donje Podgradce, u našem selu nije bilo škole. Tako da, da je život bio je težak, pa su posle negde 49. godine nastale su seljačke radne zadruge, koje su upropastile taj narod. Džaba što taj narod Kozar je dao sve za tu, da nazovemo, komunističku državu, on je opet nastradao. I osnovali su te seljačke radne zadruge koje su dokrajčile taj, da kažem, seljački narod, tako da je taj kraj ništa nije dobio, sve je dao i vreme je, završili smo četiri osnovne, svaki je otišao na svoju stranu, brat Gligo je otišao u Gradišku, završio je tri gimnazije, to se zvala državna realna gimnazija, tri razreda, otišao je posle u vojnu školu. Ja sam otišao jedno vreme, majka nije mi dala da idem u školu, niti zanat. Pošto sam jedinac, brat je nestao, ona je da me zadrži na selo. Tako da sam ja sve do vojske 1956. godine ostao sam na selu, ali su posle u Gornjim Podgradcima se otvorili osmogodišnju školu, pa sam ja nastavio, krenuo sam u tu osmogodišnju školu, posle ošao u vojsku. Posle vojske sam video da tu nema leba, zadržao sam se 58. sam izašao iz vojske. Koliko ste godina bili u vojsci? Dve pune godine sam služio, bio sam u Kninu na školovanju, tamo sam završio školu podoficijsku, pa sam onda otišao u Trebinje, tamo obučavao sam regrute godinu dana i kad sam to završio, jer njima se isplatilo, mi smo radili džabe, jer ujedno služim vojsku i radim njima džabe. Tako da tu 58. u martu mesec sam izišao iz vojske i od 58. do 60. godine tu sam živio na selu, bavio se zemljoradnjom, kakav sam zemljoradnik bio, ni to nije važno, ali uglavnom radilo se, moralo se živjeti, jer je bio težak život. I 60. godine, to je ipak važno, sam se ženio, to je 60. godina. I živjeli smo godinu dana nas dvoje zajedno. I ja sam doneo odluku i krenuo sam i došao sam za Beograd. I
Zaposlio se, brat me zaposlio u JAT i radio sam u JAT-u. Ja i supruga smo penzioneri. Ja sam se penzionisao 1992. godine. Sada u julu mesecu punim 20 godina kako sam u penziji. Supruga je kasnije se penzionisala i tako smatram život, bez obzira na sve što je, kad se gleda na prošlost, pa opet lepo nam je. Znate, imamo porodicu i čovjek ima nečemu da se raduje i smatra da je nešto u životu uradio. E sad, ovo što sam ispričao, pa ne treba to zaboraviti. Možda će to nekome koristiti. Mnogim ljudima trebalo bi da koristi, da se ne ponovi tragedija srpskom narodu koja se ponovila. Jeli, mnogi ljudi kažu, a nije to ništa, šta ti kaže, kakav logor ti lažeš, gde si ti rođen 36. bio si u logoru, kako si preživio i tako dalje. Baš zbog tih ljudi treba da se ovo sačuva i da ima. Kažem, ne treba zbog naše dece, zbog naših naslednika, ne treba to zaboraviti, to treba sačuvati. Sam sada da vas zamolim da samo nam ukratko kažete ko je sve ostao, ko se nije vratio iz logora od vaših. Pa evo, sad ću vam reći, znači iz logora se nije vratio moj otac, Steo Bjelajac, on je, znači imao je 30 godina. Deda Tešo Bjelajac, 67 godina, nije se vratio. Tetka Marija, nažalost, ne znam koliko imala godina, znači nije se vratio njen sin Rade i Radosava. I nije se vratio još jedan sin, sad ne mogu da se setim. Znači, tetka Marija i njene troje djece. Tetka Stajka se nije vratila iz logora i njene dvoje djece. To brat od strica, Milivoj, on se nije vratio. On je u stvari živ i dan danas. Poslije smo tragali i dobili smo, javila se jedna žena iz Zagreba gdje je rekla mome bratu Branku, znam gdje je vaš brat, ime i prezime, ulice i sve, ali ne mogu da kažem da kvarim komšinske odnose. Tako da je Milivoj ostao nenađen. On živi danas negde u Hrvatskoj, ali pod drugim imenom, prezimenom, tako da je ta žena ispala. Čak sam ja imao prilike, pisao sam jednome čovjeku u Englesku i on mi se javio pa kaže, gospodine, ja nisam vaš brat, ali ja vam želim da ga nađete. Ali tako ispalo da nismo uspeli to da nađemo ga. I sestra Dara, 1934. godište, kao i moja rođena sestra, ona je umrla u Jastrebarskom, razbolila se i umrla. Jer ovaj brat Branko je bio stariji i on je, kad je neki Milan Rakas iz sela Bistrice, ne znam da li ste imali prilike da čujete za njega, on je preko 150 djece izveo iz logora i svi su ostali živi. I onda Branko je, kad je vidio šta je, on je preskočio ogradu i stavio u stroj i otišao. Dara je kukala, plakala, ostala je sama u logoru. Gligo je pobegao, ja sam ošao u bolnicu i ona više ne imala nikoga. I ona je od tuge umrla je u Jastrebarskom gore. Tako da, izvinjavam se sad mojoj strina Persiji, iako je mrtva. Ona je iz logora izvela nas 17 djece. Pored svojih dvoje dece, znači još je izvela tuđi 15. Tako da je ona bila izuzetno, imala je, ja mislim da imala 4 osnovne,
ali eto, imala je hrabrosti u to ratno vreme da krene i da ispasila je 17 djece. Eto, danas njen sin živi u Kanadi, u Hamiltonu. On ima porodicu, tamo živi, čerka isto bila u Hamiltonu, u Kanadi, ona je umrla, tako da je njen je grob tamo u tom našem selu. I tako, ja kad palim moje majke sveću, zapalim i Persi, jer spasila mi je život. Da. Kaže, ovo ko se nije vratio još iz logora? E sad, imaju, to je od moje bake porodica, neki Gojkovići. Njih se nije, ja ne znam, ali ja mislim ne, preko 20 se njih nije vratilo iz logora. To je isto bila velika porodica, jedina porodica u našem selu koja je imala pet sinova i pet ćerki. Svi su imali svoje porodice, a taj njihov otac se zvao Mile Gojković. On je bio. Tako, ne znam, pošto ja nisam kao dete, ne znam niko koliko ih je bilo, te dece i ljudi, ali znam da je preko 20 njih, jer je bilo mnogo, četvorica braće su bili samo tu, koliko je bilo, kažem, tako da ima. A u našem selu, ne znam tačno koliko je, niko nije to vodio evidenciju, ali trebalo je neko da se postara, da tu evidenciju napravi, koliko, ali znam da je dosta kuća ostalo pustih posle rata, tako da je to, kažem, je naše selo imalo nešto oko 100 kuća. Vreme je učinilo svoje, da je to selo se smanjilo, danas je maltene 50% pusto tamo. Nažalost, tako je, činjenice su to. Od vaših najrođenijih u logoru je ostao ili izgubljen samo vaš najmlađi brat? Najmlađi? Da. Pa sad, najmlađi brat, kažem, da li je živ ili nije? Ali ja verujem, majka je išla posle rata, ne znam koliko nebrojeno puta išla u Zagreb, u Crveni krst i tako dalje. Dočim oni s njoj rekli, u dokumentima stoji, došao je do Zagreba i dalje se ne zna. A ovaj bratostrica Milivoj, on je imao 3 godine, brat Branko je video kad je njega žena uzela u logor. Iz logora uzela i Branko je pitao gde će ona s njime, kaže idem u Zagreb. Tako je, pošto je moj brat Mirko, posljednji put kad sam ga video, kad smo ja i bratostrica Gligo, otišli smo tamo u malu decu i doveli smo njih dvojicu kod nas. Oni su obojica dobro izgledali, to je interesantna stvar. Znači, bili su otporna deca. E, posle je došla ta krasna sestra i zapretila, uzela i odnela i tamo. To je bilo posljednje kad sam ga video. Tako da, znači, imao je godinu dana. Možda je to, možda je preživeo, ali o tom potom, znaš. Normalno je po drugim imenom, prezimenom, taj ko je uzeo, neće da ovako, da se verovatno. Ja sam pokušao, imao sam pred sam ovaj nesretni rat, da ga nazovemo građanski ili verski, kako hoćete. Pročitao sam u novinama gdje čovek u Zagrebu je našao arhivu i htio da objavi knjigu. Ja sam ga zvao, doktor jedan, kaže sve će biti, kaže Rajko u redu, javi mi se tad i tad. Na nesreću, gotovo, raspala se Jugoslavija, više nije vredilo, ja sam izgubio njegov telefon, verovatno on nije smeo ni da objavi tu knjigu. Koji je doktor? Doktor u Zagrebu je bio, imao sam i njegovo imeno i prezimene, on je našao arhivu na tavanu u bolnici. Koliko je djece umrlo, koliko je prošlo kroz bolnice, kroz logore, sve.
Znate li njegovo ime? Ne, nažalost ne znam. To mi je bilo u šifonjeru na aerodromu, kad sam ošao u penziju, to je ostalo. Tako da, kažem to, to je teško, teško je to. Jer nije, mnogo je djece nađeno posle rata. Ali evo, kažem, sa mojim bratom Milivojem je takav slučaj da žena zove telefonom brata u Gradišku dole, on ima kuću, i kaže, znam ja, ko je vaš brat i gde je brat, ali ne mogu zbog komšijskih... A vaš brat je davao i u novine? Ma sve smo dali, ono, Arena, ono, njihova traži najmilije, to, sve, ali ništa.